kako, ja zaista ne ulazim iz osvete, nisam nikada želela da pljujem ono što sam branila i to nije primarni cilj. Ja sam dobila poziv produkcije jer mislim da sam ljudima postala zaista interesantna zbog onoga što ja jesam. Čelnici ove televizije kažu da se nikad nije pojavio neko ko je toliko branio i zastupao svog prijatelja. Bila sam britka, direktna, otvorena, svađalački nastorena, branila i kad nije zaslužila. Bila sam pravi prijatelj do kraja. Već sve čuti, to sve čuvam za elitu. Iz jednog prostog razloga zaista nisam želela da se bavim time, međutim, koliko god nisu svesni toga, Jaca Bulić i Ana Ćurčić naterali su me na to. Ja sam svo ovo vreme vrlo diplomatski ćutala kada sam optuživana da sam uzimala poklone od fanova, da sam naplaćivala novac od fanova. Zašto se o tome više ne govori? Zato što je ovo 21. vek. Sajber kriminal postoji. Znači, vrlo jasno i transparentno da nikakve pakete, pošiljke nisam primala, da nikakve PayPalove nisam imala, da nikakav novac osim 4 uplate zvanične koje su žene zaista poslale kad je bilo glasanje, to su žene koje žive u zemljama koje nisu mogle da glasaju same sa sobom, već su prosto jednostavno morale da uplate novac kako bismo mi glasali umesto njih.